Pozdrav svim ljubiteljima dobre psihologije. Ja se zovem Tanja Šešum i u ovom videu ćemo govoriti o strahu od neuspeha. Pratioci mog YouTube kanala su primetili da sam pre nekog vremena napravila klip o strahu od uspeha i sudeći po broju vas koji ste taj klip pogledali, ta tema vam se dopada ili vas interesuje više od nekih drugih tema, pa sam između ostalog i zbog toga odlučila da nasnimim ovaj klip o strahu od neuspeha, jer posle priče o strahu od uspeha logično je da ćemo govoriti i malo se podrobnije upoznati sa strahom od neuspeha. Šta možete da očekujete u ovom videu? Prvo ću govoriti o kognitivnim distorzijama koje stoje u osnovi straha od neuspeha. Zatim ću ukratko u par reči reći koje su najčešće cene negovanja ovog straha u sopstvenim životima. I u trećem delu ili na kraju ću vam ponuditi neke male tajne velikih majstora, kako se to nekad govorilo, to jest neke male trikove ili tehnike kojima biste samostalno mogli da probate da umanjite ovaj strah ukoliko ga imate ili čak i da ga potpuno eliminišete ukoliko on nije previše intenzivan. Pa da krenemo. Dovoljno je da neko kraće vreme razgovarate sa drugim ljudskim bićem i da shvatite da on ima određene ciljeve, ambicije, snove. Mi smo ljudi tako napravljeni, da želimo da ostvarujemo svoje aspiracije. Bez obzira u kojoj oblasti se ti ciljevi ili snovi nalazili, to je sticali. Nažalost, većina tih ili veliki deo tih ciljeva i snova se nikada ne dese, ne zbog neuspeha, što bi bilo logično očekivati, nego zbog straha od neuspeha koji onda dosta ljudi obeshrabri na samom početku, pa odustanu i od pokušaja da te svoje ciljeve i snove realizuju. Vi svi znate da sam ja kognitivno-behavioralni psihoterapeut i da iskreno verujem da je u osnovi, da ne kažem uzročnik svih osjećanja, a sada govorimo o jednom osjećanju, konkretno o strahu, pogrešan način razmišljanja, to jest iracionalne misli ili iracionalne uverenja. I mi ih vrlo često u literaturi, kognitivno-behavioralnoj literaturi zovemo kognitivne distorzije. Sad, strah od neuspeha prati određene kognitivne distorzije, to jest izaziva određene kognitivne distorzije, izazivaju strah od neuspeha. I ukoliko ih prepoznate kod sebe, bit će vam lakše da procenite da li je ovaj strah prisutan u vašem životu ili ne. Prva kognitivna distorzija koju ću pomenuti jeste verovanje da se neuspeh dešava samo meni. To jest doživljavanje neuspeha lično, kako ja to volim da kažem. Pritom se zaboravlja da je neuspeh univerzalno ljudsko iskustvo, da sva ljudska bića dožive neuspeh više puta u životu, neki od nas i više stotina puta u životu, i da je neuspeh najčešći način na koji mi ljudi napredujemo u životu, ako tako mogu kažem, ne samo kao ljudska vrsta, nego i kao pojedinci. Pritom često znamo da se poredimo sa uspešnim ljudima u onim oblastima u kojima mi želimo da budemo uspešni. I to poređenje je naravno na sopstvenu štetu, gde sopstveni neuspeh procenjujemo kao dokaz
da nismo u stanju to da postignemo, a ako su drugi ljudi to mogli, a mi nismo mogli, znači mi nismo u stanju ili mi nismo sposobni da ostvarimo određene ciljeve ili želje. Druga kognitivna distorzija vezana za strah od neuspeha jeste verovanje da će cena neuspeha biti katastrofalna ili velika, prevelika. To jest, mi tu tendenciju zovemo katastrofiziranje. I osnovna posledica, ajde da kažemo, preuveličavanja cene neuspeha jeste gubljenje motivacije i odustajanja od akcije ili napora potrebnih da nešto ostvarimo. Umesto precenjivanja cene neuspeha, ono što bismo trebali da uradimo jeste sebi da postavimo pitanje kako će naš život izgledati ako ne probamo da ostvarimo taj cilj ili taj svoj san oko čijeg neuspeha katastrofiziramo. Odgovor je vrlo jednostavan, taj život će izgledati isto. To je onda ravna linija, to onda nema rasta, nema napredovanja, nema suštinski života. Jer mi ljudi kada stojimo u mestu, mi suštinski nazadujemo. Potrebno je neprestano da se krećemo, da napredujemo, da bismo živeli punim plućima. Sledeća kognitivna distorzija jeste fokusiranje samo na negativne aspekte neuspeha. Niko od nas koji se plašimo neuspeha ne postavlja pitanje koje su pozitivne strane neuspeha. Pošto ništa nije niti crno, niti belo, u potpunosti, jel tako? Ako su ovo nedostaci neuspeha ili mane neuspeha, šta su vrline, to jest prednosti neuspeha? A kada bismo sebi postavili to pitanje, shvatili bismo da je neuspeh samo poruka da u određenim oblastima još uvek ima prostora za učenje novih znanja ili novih veština i vrlina. Drugim rečima, da je neuspeh jedno neprocenjivo životno iskustvo koje nam govori konkretno šta je potrebno novo da naučimo, novo da unapredimo, novo da usavršimo ili da popravimo kod već postojećeg da bismo doživeli uspeh. I poslednja kognitivna distorzija koju ja susrećem kada razgovaram sa ljudima koji imaju strah od neuspeha jeste verovanje da doživljavanje neuspeha nas čini neuspešnim kao ljudskim bićima, to jest gubitnicima. Ili, ako bih to mogla malo drugačije da kažem, verovanje da je biti neuspešan jednako biti manje vredan ili bezvredan. I opet se susrećemo sa temom, to je s konceptom ljudske vrednosti, o kojoj ću vam govoriti u nekom drugom videoklipu. Ali ovde je važno da razumemo, vezano za ovu kognitivnu distorziju, jeste da razumemo da naša vrednost ne zavisi od postignuća koje imamo u životu i ostvarenja naših ciljeva i snova. Da samo kvalitet našeg života može da bude pod uticajem toga, ali da ni svi neuspesi ovog sveta ne mogu da nas učine manje vrednim ljudskim bićem, isto tako ni svi uspesi ovog sveta ne mogu da nas učine vrednijim ljudskim bićem ili više vrednim ljudskim bićem. Apropo toga trebamo da shvatimo da je neuspeh, kao što malo pre rekoh, samo informacija, kompas u životu koji nam govori
da smo negde pogrešno skrenuli i da treba da revidiramo svoj kurs ili da smo nešto pogrešno uradili i da trebamo to da uradimo malo drugačije ili potpuno drugačije i da to nema nikakve veze sa našom ljudskom vrednošću. Sad, šta su cene negovanja straha od neuspeha? Ima ih više i svaka od njih bi zasluživala poseban videoklip, ali ja ću ih sada samo nabrojiti, pošto sam sigurna da ćemo pre ili kasnije, da ću vam pre ili kasnije o većini njih pričati u zasebnim videoklipovima. Cena je nazadovanje u životu, cena je apatičnost, nemotivisanost, besmisao, cena je perfekcionizam, cena je odlaganje ili prokrastinacija, cena je gomila izbjegavajućeg ponašanja. To su najčešće cene koje nam ovaj strah sa sobom vuče. I sada ću vam reći verovatno najzanimljiviji deo cijele ove priče, a to je šta možemo da uradimo sami sa sobom, za sebe i da se malo uhvatimo u koštac sa ovim destruktivnim strahom. Prvo što bih ja vama preporučila jeste da probate da konkretizujete čega se konkretno bojite. Znači da to ne bude neuspeh u magli. Da to bude bojim se, kada se bojim neuspeha, onda se bojim da ću biti odbijen, a ako ću biti odbijen, onda da neću biti voljen, a ako neću biti voljen, onda da neću biti srećan, ako neću biti srećan, onda moj život nema smisla i tako dalje. Ili, ako doživim neuspeh, onda će moj autoritet stručnjaka propasti, svi će mi se smejati, ogovarat će me iza leđa, neću moći ljudima da pogledam u oči, dobit ću otkaz ili morat ću da dam otkaz i tako dalje i tako dalje. Znači, konkretizujte čega se konkretno bojite. I nemojte se, kako ja kažem, nemojte se zadržavati samo na prvom ili drugom strahu iza straha od neuspeha. Zato što kada sebi počnete da postavljate pitanje, pa dobro, šta će se najstrašnije desiti ako ne dobijem tu povišicu ili ako održim loš govor na kongresu. Pojavit će vam se podstrahovi, ako tako mogu da kažem. I suštinski strah od neuspeha je za većinu nas delimično jedinstven, zato što se većina od nas, kada ga razložimo, plaši određene linije konkretnih strahova, koji onda, ajde tako to da kažemo, se manifestuje kao strah od neuspeha i mi ga prepoznajemo kao strah od neuspeha, zato što nismo dovoljno duboko zagrebli ispod njega. I ukoliko u tim svojim razmišljanjima dođemo do zadnjeg straha, to jest do najkatastrofalnijeg ishoda šta se može desiti, jel tako? U toj konkretnoj situaciji vezano za koju imamo strah od neuspeha, onda sebi postavite pitanje, pa šta? Da li će svet prestati da se okreće? Da li ću ja na mestu pasti mrtav, prestati da živim? Da li ću prestati da dišem? Da li će ljudi koje volim nestati sa lica zemlje i tako dalje i tako dalje. Probajte da ga stavite u kontekst sopstvenog života, da vidite u stvari koliko je to malo i sitno u odnosu na
megalomansku odeću ili koju smo naduvavanje koje smo svojim mislima, tom strahu od neuspeha dali. I još jedan kratak savjet, a to je kada je u pitanju neka konkretna aktivnost za koju ste vezali strah od neuspeha, kao na primjer držanje govora, jel tako, na konferenciji nekoj ili prezentacije, poslovne prezentacije pred timom ili pred upravnim odborom ili šefom, nije važno. Probajte da vizualizujete ili zamislite, ako imate problema sa vizualizacijom, koje su sve prepreke na putu do uspešnog postavljanja tog cilja. Naprimjer, ako je u pitanju javni nastup na kongresu, onda sebi zamislite šta može da krene pogrešno. Pa možete sebi da kažete, na primjer, šta ako nestane struje, a vi imate PowerPoint prezentaciju. Onda ću u tom smislu pripremiti na papiru strukturu svoje priče da se ne izgubim u obilju materijala. Ili šta ako budem morao da pričam iz glave i nemam pomoć PowerPoint prezentacije. Ili šta ako izgubim nit ili ideju šta sledeće da kažem, kako tome da se vratim. Ili šta ako mi postave pitanje na koje ne znam odgovor, kako onda da se postavim i tako dalje. Sve vam to omogućava da taj put do uspeha bude što jasniji, što konkretniji i što osvetljeniji. I ukoliko su nam stvari jasne i mi ljudi jasnije i mi ljudi znamo kako da se u odnosu na to postavimo i unapred znamo ili smo razmislili o rešenjima u situacijama nad kojima nemamo kontrolu, koje su iznenadne, neočekivane, a mogu da se dese, mi svi mnogo bolje funkcionišemo i imamo manje straha, jer strah od neuspeha je između ostalog jedna vrsta straha od novog i nepoznatog. Jer većina naših ciljeva i većina naših snova se tiče nečega što mi nikada nismo radili, mi nikada nismo postizali ili bar ne u takvom obimu ili na takav način. Znači uvijek ima neki element novine, a svaka novina kod nas ljudi stvara taj neki u najmanju ruku nelagodu, a u intenzivnijim situacijama strah od novog i nepoznatog. I šta ako bude nekih problema, onda je to i ne doživimo uspeh i onda se na to nadovezuje strah od neuspeha. Tako da su ti strahovi tesno povezani i bliski. I naravno, šta da vam kažem za kraj, sem da je jedino pravo rešenje koje je zaista najkvalitetnije, pored ovih poštapalica, da vidite koju od ovih kognitivnih distorzija vi sami negujete i da ispravite svoj način razmišljanja na tu temu, to jest da počnete da razmišljate na tačan, racionalan način vezano za strah od neuspeha. Nadam se da će vam se ovaj video dopasti. Ukoliko vam se dopadne, molila bih da ga lajkujete ili da kliknete na subscribe i do sledećih videa vidimo se.